Pomešajte jogurt sa mrvljenim keksom i dobit ćete najbržu tortu. A sve što vam je potrebno jeste 400 grama nekog keksa koji vi imate, kao i 3 banane. Ovo će nam biti jedini zaslađivač. Najbolje bi bilo da imate 3 ovako malo zrelije banane koje ćete dobro da usitnite sa viljuškom i da dobijete ovako kao kašu. U banane dodat ćemo izmrvljeni keks. Ja sam nešto mrvila na krupnije komadiće, nešto na sitnije, nešto je kao i samleveno. Kao što vidite miješano, još ću malo da usitnim sa rukama, a potom dodajemo jogurt. Koristit ću 2 male čaše jogurta, ovdje ima 180 grama, a ukoliko merite u mililitrima, to je tačno 300 ml jogurta ukupno. Dodajte ovaj jogurt, moj je malo gušći, a inače ovo je najjeftiniji jogurt iz Disa po 29 dinara, tako da je torta i jeftina. Dodat ćemo još i 2 kašike kisele pavlake, 2 ovako velike kašike, kao i 2 pune, ogromne velike kašike eurokrema. Ukoliko nemate eurokrem, možete dodati 100 grama na pari otopljene čokolade, kako više volite. Stavila sam da se otopi na pari mešavina pavlake sa čokoladom, a mi ćemo pripremiti činiju. Koristila sam manju činiju i prvo ću da je obložim sa celofanom. Gledajte da dobro i sa svih strana celofan bude kako biste mogli kasnije da ulijete smesu. Kada ste to uradili, ja ću ovdje iskoristiti jednu malu krišku margarina, možete i puter ukoliko ga ne volite, ili vrlo malo minimalno ulja. Stavit ću ovako na četkicu pa ću da premažem. Ovo je jako bitan korak pa vas molim da ga ne preskočite. Ja sam na kraju obrisala sa ubrusom višak kako mi ne bi bio debeo sloj, nego tek toliko tanak da bismo mogli da izvadimo kasnije tortu. Naša smesa od pavlake i eurokrema se otopila na pari, dodala sam još aromu čokolade. Možete je dodati vi ili ne morate ili možda neku drugu. Sve zajedno pomešajte, sada smo dobili ovako malo tečniju smesu koju ćemo dodati unutra zajedno sa keksom i jogurtom. Sve što je preostalo jeste da sada sve ove sastojke zajedno pomešamo, odnosno da keks upije tečne sastojke. Ovo je stvarno jako brzinska torta, a bit će prilično osvežavajuća i ukusna, a priprema se toliko jednostavno za manje od 15 minuta. Na kraju smo dobili ovakvu smesu i sada ćemo je izliti u činiju. Ova činija je, napominjem, manja, vi uvek možete naravno i poduplati mere, mada ovdje ćemo dobiti jednu sasvim lijepu malu torticu. Sada je ovu smesu potrebno zagladiti i dok ovo radite dobro je utisnite i pritisnite na dno kako bi smesa se svuda ravnomjerno rasporedila po činiji. Za kraj uzmite još jedan celofan, dobro tortu sa svih strana ušuškajte, pa odnesite u zamrzivač na hlađenje na nekoliko sati. Ovdje imam potrošeno pakovanje sladoleda, pa hajmo mi napraviti domaći sladoled kod kuće. Od nekih sastojaka koje sam ja imala, rodila mi se jedna ideja, pa eto, zašto je ne bismo zajedno isprobali. Sipala sam najpre 150 ml hladnog mlijeka iz frižidera i pripremila jednu veliku duboku posudu. Sjetila sam se da imam krem neki koji sam kupila pre 1-2 nedelje, mislim da je bio najjeftiniji krem u Disu. I evo sada ga zajedno otvaramo, kao što vidite izuzetno je kremast, ja sam se poprilično iznenadila, mislim da je sa aromom lešnika i stvarno baš jako je dobar, prvi put ga koristim i prilično sam zadovoljna. Dodajte unutra tako jednu kašiku nekog krema koji mi već imate kod vaše kuće, a potom u poslednje vreme u sve slatkiše obožavam da dodajem ovu domaću orahovaču. Dodat ću 2 čepa i stvarno će dati jako lepu aromu i ukus, vi možete nešto drugo po vaše želje. I ovdje sam imala šlag penu koja je od arome vanile i slatke pavlake. Također je jedna od najpovoljnijih, ja sam je imala kod kuće, pa hajmo je iskoristiti. Uzimam mikser i sada ćemo to sve zajedno da izmešamo, zato sam vam i rekla da uzmete malo veći, dublji sud, da vam sada to ne bi slučajno prskalo.
na sve strane i da se ne biste isprljali. Kada postane ovako svetlo i stvarno jako gusto, onda ste dobro umutili. Zato i nisam dodala previše tečnosti kako bismo dobili ovako finu kremastu strukturu. Sad ćemo zajedno da isprobamo kako izgleda. Ja obožavam inače ovakve kreme kada pravim da dodajem i u kafu. Tako je i nastao ovaj recept, tako što sam željela zapravo samo da umutim šlag krem za kafu, ali ispao je sladoled i stvarno se jako radujem zbog toga, posebno što ću i podeliti sa vama i nadam se da će i vama biti koristan ovaj recept i da možete i vi nešto ovako slično improvizovati kod vaše kuće. Uzimam ovu potrošenu plastiku i sada ćemo preručiti. Dok ja ovo radim, vi meni napišite da li ste više sada tokom leta za neke ovako poslastice ili više želite ideje za neke brze ručkove i obroke. To bi mi mnogo značilo kako bih mogla da znam šta više volite i šta biste više voljeli da vam dam ideju. Ovako sam poravnala sa kašikom. Sjetila sam se da imam i mlevene orahe, pa ću njih iskoristiti. Možete mleveni keks, rendenu čokoladu, nešto što vi već volite. Ja obično, kao što znate, kupujem ovaj mleveni orah koji je vakuumiran. Također mislim da je jedan od najpovoljnijih koje sam ja pronalazila. Ja ga kupujem u Zdravoj hrani Lučar i stvarno sam poprilično zadovoljna. Orahe sam posipala čisto malo radi ukusa, vi to možete, a i ne morate. Poklopite i odnesite u zamrzivač da se lepo stegne i zahladi. Prošlo je oko 5 sati, mada mogla sam sigurno i ranije da izvadim sladoled, međutim ja se iz nekog razloga nisam setila već tek tamo uveče. I sada ćemo ga zajedno isprobati i kao što sam mogla da pretpostavim, ima izuzetno kremastu strukturu, baš onako kakvu tražite, tako da mi se izuzetno sviđa. Ono što bih ja još sigurno dodala, još malo one orahovače ili neke arome, mislim da je baš pun pogodak sa tim. Evo, ja sam sada iz nekoliko kadrova pokušala da vam snimim i da vam predstavim otprilike kako to izgleda. Stvarno je kremasto i iznutra, dakle, lepo se stegnulo. I ono što možemo još primijetiti je da nema nigde leda, već je u pitanju čista krema. Tako da mi se to još posebno dopalo. Možete ga koristiti kao sladoled, kao kremu za neki kolač, dezert, a možete i uz kafu da stavite unutra i da vam bude stvarno jako lepa aroma i ukus. Kod mene se ova tako jednostavna i osvežavajuća tortica hladila tačno 5 sati i to je bilo sasvim dovoljno. Naravno u zamrzivaču, kao što sam rekla. Sada ćemo da izvadimo ovaj prvi celofan i da je samo prebacimo na jedan lep tanjir. Jako lako se i vadi iz činije, tako da je stvarno torta super. Izvadit ćemo i ostatak celofana i ja ću za kraj da ukrasim sa malo otopljene čokolade, tamne i vrlo malo ulja. To sam otopila na pari i premazala preko torte. Još ću odgore izmrviti malo oraha i to će biti to. Vi se možete odlučiti i za neku drugu dekoraciju. Mi ćemo je sada preseći. Sačekajte otprilike nekih 10 minuta na sobnoj temperaturi kada budete izvadili iz zamrzivača kako bi mogli lepo da je isečete. I stvarno smo dobili jedno jako kremasto, ukusno parče. Ovo je, da kažem, neka osnova. Vi ovu tortu možete nadograđivati, može biti ona i voćna. Možete unutra dodati recimo bananice, seckane, nešto drugo po vašem ukusu. Jako je kremasta, ukusna i nadam se da će vam se dopasti. Posebno zbog jednostavnosti i brzine pripreme, mislim da će meni biti favorit ovog leta. Nadam se da ste uživali. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.